Talenat je nešto sa čim se deca rode, ali ima i one dece koja vole da pevaju. Njima je namenjena letnja škola pevanja koja je organizovana u okviru Centra za kulturu i obrazovanje opštine Aranđelovac. Vodi je Kristina Savić. Godinama ste na sceni, diplomirali ste na Akademiji u Novom Sadu, godinama član pozorišta na Terazijama. Imali smo priliku i ovde u Aranđelovcu da vas gledamo na Gradskom trgu. Pa kažite nam, praktično možemo da kažemo eksperimentalna škola pevanja, kako je prošla? Prošlo je odlično, divna je bila ta ideja Kulturnog centra Aranđelovac da se nešto ponudi deci tokom raspusta, obzirom da nigde nisu otišli, da su tu u svom gradu. Ovo je sve na dobrovoljnoj bazi, kogod je želeo mogao je da se prijavi u ovu školu pevanja. Imamo jednu grupu od njih četvoro mlađih, koji su tu negde 9, 10, 11 godina i grupu od tri devojke koje su već starije tinejdžerke, tako da smo ih podelili, znači nekih 7 polaznika je bilo, što je dobro jer smo ispoštovali sve mere predostrožnosti. Ovih četvoro mlađe dece se druže svaki dan, to su najbolji prijatelji. Ja sam odvojena od njih fizički na sceni, ove tri devojke takođe vrlo poštuju sve mere, tako da nije bilo potrebe za nikakvim nekim online časovima. Imali smo 6 časova, uradili smo pesme koje su oni želeli da rade, neko je napravio veći progres, neko manji, ali svakako su svi uživali i možda bi bilo lepo da se to na nekom ozbiljnijem nivou, kada se sve ovo smiri, kada se budu stekli uslovi, nastavi u nekom budućem periodu. Talenat je bitan, ali je naravno bitno raditi sa stručnom osobom, pravilno disanje, ponašanje na sceni, sve je to bitno. Na kojim segmentima ste sve radili? Pa radili smo na svemu tome koliko je kod koga moglo. Neki imaju više predispozicije da sve to prihvate i sprovedu u delo, neki manje, ali zaista sam se trudila da im prenesem ono što sam ja godinama učila radeći u pozorištu, a to je da ponašanje na sceni, pre svega, da im odagnam taj strah koji su imali u početku, bilo ih je sramota da izađu na scenu, čak i samo predavnom i svojim prijateljima da pevaju. A onda su došli od toga da su ove devojčice male, recimo, napravile koreografiju za pesmu, same koreografiju za pesmu koju pevaju i napravile su stvarno neki napredak od prvog časa do eto ovog poslednjeg i mislim da su uživale, to je najbitnije. Devojke koje su u drugoj grupi, rekli ste da su izrazito talentovane, da li je bilo i zadovoljstvo raditi s njima? Jeste. Potrefilo se da su te tri devojke koje su došle na prvi čas me oduševile kad su krenule da pevaju te neke pesme koje one vole. Tu je bilo kod jedne recimo baš sitnih nekih korekcija, gotovo da je završen pevač. Kod druge dve devojke je isto bilo nekih problemčića koje smo vrlo brzo rešili, one brzo to usvajaju. To su devojke koje su sve završile srednju, osnovnu muzičku školu ili idu u srednju muzičku školu, tako da je toliko bilo lakše raditi sa njima, mnogo lakše razumeju jezik muzički kojim pričam i onda je na obostrano zadovoljstvo to dovelo stvarno do lepih rezultata sad na kraju. Ovo je možda i prva stepenica za nastavkom škole pevanja, možda od jeseni je realizacija nastavka. Ja bih volela, mislim da bi oni voleli, onda bi se malo drugačije verovatno radilo, malo studioznije. Rasporedili bismo to možda na veći broj časova, obavestili još neke polaznike, napravili malo veće grupe i tako, ali evo vidjet ćemo, zavisi sve od toga kakva će biti epidemiološka situacija od jeseni i kako će sve to razvijati. Rekli smo, godinama ste na sceni, bili ste i stalni član prateće grupe Zdravka Čolića, stalni član pozorišta na Terazijama, brojne predstave i za vas. Godinama ste pratili Ivana Bosilčića, njegovi nastupi, nedostaje nam kulturi i umetnosti, sada kako vi izdržavate?
Mogu vam reći vrlo teško i meni i svim mojim kolegama jako nedostaje nastupanje. To je nešto čime se mi bavimo i bez čega ne možemo baš dobro da funkcionišemo i ne samo da nama nedostaje, nedostaje i publici, zaista. Mislim da će od jeseni pozorišta u nekom novom obliku početi da funkcionišu, jer zaista smatram da je besmisleno da su nam splavovi, kafići, restorani puni u Beogradu, u gradskom prevozu, pola putnika ne nosi maske i nema ko da ih kontroliše, a pozorišta ne rade. Tako da mislim da će se naći neki modus da se publika zaštiti, to je mnogo lakše, a i da se mi izvođači nekako zaštitimo, ako je to u slučaju pozorišta razima jako teško, jer nas ima 100 u svakom trenutku na i iza scene, i da ćemo moći i mi da nastavimo koliko toliko normalno da radimo i živimo i da publici pružimo ono što očekuje od nas. Možda je umetnost najbolji poklon koji roditelji mogu da pruže deci, kako bi im život bio ispunjeniji i kvalitetniji, tako da sve ono što i organizuje Centar za kulturu u tim pokušajima je jako bitno. Jeste, ja znam da su oni organizovali neke glumačke radionice, mislim da gospodin Simonović ima neku ideju da napravi neku školu plesa, prosto se izgubila ta institucija nekakvih besplatnih van nastavnih aktivnosti koje smo recimo mi kao generacija imali. To su bile i sportske i umetničke neke aktivnosti i svakome je to bilo dostupno, pa se svako opredeljivao za ono za što želi. Mislim da je to pokušaj vraćanja toga ovde u kulturni centar, da prosto deca imaju neki sadržaj van sportskog sadržaja koji u principu manje više svi upražnjavaju. Da je to dobro, umetnost je uvek oplemenjivanje i mladog i starijeg čoveka. Da te još